Gli animali che chi sandwich. Giuri mi devo tutta questa. Uio da lei si tutta questa. Ehi, dove stai andando? Poi c'è tai sandwich, signora. Da. Uzmi sam. Šta da uzmem? Gdje, šta? Vojne, da ja ipak odustanem od ovih naših rođendanskih datuma kao srećnih brojeva. Znaš, nego onako da gađam nasumice, bez nekog rezona. Ja mislim da sreća nema rezona. Tebi je loto mozak popio, ima li išta da te zanima mimo toga? Mogao bi da mi je uplatiš, znaš, danas nije gužva, obično je gužva utorkom. A ti čuješ mene što ja govorim? Idem na utakmicu u 11, je utakmica Višnjica danas igra. E pa fino, onda možeš usput. E pa ne idem, niđe će mi usput. E, evo ja ću ovako, šta misliš, vidi, 1, pa na primjer 11, 18, 22, 28... 33 i 35, a? Što se? Pa može? Pitaš li se ti uopšte gdje ti je šćer? Šta kao, ja nisam dobra majka, jel? Ne, to ne, hoćeš ne, da kažeš? Ne, nije sam to rekao, nego hoću da kažem da se javila dva put mobilnim telefonom, da ne znamo ni gdje, ni kad će doć. More, more, znaš ti koliko je more? No, 4 grada na 150 km, pa nije nešto. Što, ti ne brneš, jel? Brine, Vojne, ali ne mogu ja protiv genetike. Ajde, a kakve genetike? Pa i otac je tako nedavno nestajao na po nekoliko dana, po nekim morima, do dan danas ne znam gde je bio. Pusti ti mene, to ja sam objasnio i to nema veze. Šta si ti meni objasnio? Ti meni nikad nisi objasnio gde si bio. Samo sam ja, evropska žena širokih shvatanja, znaš? To jest, to ti je po meni došlo. No, brinem se, žena, brinem. Dobro, nemoj da brineš, nemoj da brineš. Jutros mi se javila rano s aerodroma, stiže. Tebi se javila, a meni nije. Mi si sad meni ljubomoren, a? Kao tebe manje voli od mene. Nije, nego ti mobilni bio. Isključen. Kad jutro? Jesi jutro, jesi. I šta kaže, kad dolazi? Evo, sad bi trebalo. A ti treba da ideš na utakmicu, jel? Treba bi. Važno je. Ma, isto bi s njom progovorio dvije misije, ona da to kod nas može tek tako. Pa dobro, progovorit ćeš ti, neće ti pobegne ona nigde. Ne bi me čudo da dođe po čistu preslaku i po pare. Ne. Sačekat ću jednu. Češ da je sačekaš? Odlično, onda možeš da odeš do uplatnog mesta. Baš fino. Neću da idem do uplatnog mjesta. Čekam za bluđanu šćer i nije mi ni do kakvih uplatnih mjesta. Vidi, Maco, to će baš da te smiri. Znaš, ili da se posveđaš sa nekim, razumeš tamo, da isteraš tu negativnu energiju. Snježana, ja ako se u tom redu posvađam s nekim, to neće biti red, to će biti raščerivanje na buljuke. Znači, ipak ćeš da ideš. Pa znala sam, ja, Linčiću, moj dobri. E, ajde sad, vidi, popuni jednu kolonicu, molim te, ajde. Popuni samo ovu jednu kolonu, pazi, dobro se koncentriši na tvoje brojeve, i onako kad ti se neki brojevi ukažu, znaš, ti ih zapamtiš i brzo upišeš, ajde. Trebao sam da je sačekam na aerodromu, svakakvih taksista danas ima. Samo jednu kolonicu, molim te, Sneškice. Ma neću da popunjavam nikakve kolone, neću stojim nikakav red. Moli te, Sneškice, pa rekao se ćeš da budeš dobar, da ne bi rasčerivao po buljucima. Ajde, molim te. Snježana, Snježana, Snježana ne dolazi u obzir. Pa Vojne, danas mi je srećan dan, osjećam to od jutros. Sva treperim, kako da ti objasnim? Evo, Jelena se vraća, ovaj mali čančar ima da da, pa bar 3 gola. A mi ćemo da ubodemo šesticu, nekako mi se to javlja. Misliš? Sigurno sam. Čekaj, što ti znači ono 4 grada na 150 km, šta malo, jel? Nije mnogo, ko kaže malo. Šta sad to znači? Eto, 4, razumeš, viš kako se ukazuje polako, 4, ajde piši, to je tvoj broj, 4 znači? Pa nije 4, imaš Herceg Novi, Tivat, Kotor, Budva, Petrovac, Bar, Ulcin, 7. 7, Vojne, magijski broj, 7, to je čuveni magijski broj, fenomenalno, sve se slažeš, znači 4, 7, samo piši, osjećam kako nailaze, 4, 7, ovo, na šta ovo liči? Suknje, haljine, majice, pantalone. A ko je ovo ovako sortirao? Jelena, jel da? Jelena nije bila danima, već isparila negdje. Pa da, mene nema nekoliko dana i sve se raspadne. Jesi ti ovo ovde razbacala? Nisam razbacala, nego sam radila isto onako kako ti radiš. Ovo, ovako, ja dakle razbacujem, pa znaš šta? Mene čudi da je iko ušao u ovaj butik i bilo šta pazario dok mene nije bilo tu. Bili smo ful! I još nam je porastao pazar.
sve ovo da se dovede u red. A jel ti to meni nešto naređuješ? Nazovi to i tako. A odakle ti pravo? Šta, ti si sad odjednom postala gazdarica? To šta sam ja, to nije tvoj posao. Iako hoćeš, i jesam. A beba, predbračni ugovori i stezanje frajera, te fore? E, nemoj da si bezobrazna. Ne viči na mene! Na mene svi viču! Ne mogu više to da trpim, sve zato što sam ja jadna dobra. A o kakvim ucenama je reč? Ja nikad ne bi radila to što si ti radila. Ako se već i desila beba, šta, odmah potežeš priču o predbračnim ugovorima. Mislim, ako hoće, hoće. Ako ne, to je beba. A ma otkud tebi to da sam ja trudna? Banjo je bio i sve je ovde istrkeljisao. I Jelena sve zna. Ma šta je Banjo istrkeljisao? Mene to ne interesuje. Meni uopšte ne moraš da se pravdaš. Ali ne možeš više da se dereš na mene. Na mene su svi počeli da se deru, a ja ništa nisam kriva. I teta mama, i Alek, i svi. I evo tebi sad te tvoje stvari, pa ti sređuj. Olja, vrati se. Olja, moramo da pričamo. Pa, Maco, ovo je bilo krajnje neozbiljno, klinački i neodgovorno. Ajde, mama, to sam slušala pre 10 godina. Ah, i vidim, ništa nisi naučila. Dobro, ja nemam prava da odem na odmor. Od čega, molim te? Od svega. Devojka je izašla u ponoć na večeru sa Dejanom, onda se naprasno vratila, spakovala se i otišla na more. Nemoj, koga ti foliraš. Nešto se desilo. A dobro, eto, bilo mi je dosta svega. Čega? Nisam ja nikakav inspektor, ja sam ti majka. Znam mnogo više od tebe i sigurna sam da mogu da ti pomognem. Pa ne možeš da mi pomogneš. Eto, imala sam dovoljno vremena da razmislim o čemu se radi. Jeli, a gde si ti to bila? No, nećeš mi verovati. U Perastu. Ja, 8. Šta 8? Pa Perast je 8. grada, Vojin igra na 7 gradova na moru. Jo, moram da ga zovem ako još nije uplatio loto. Čekaj, mama, je tebi bitniji loto ili šta se sa mnom događa? Izvini. Samo da ti kažem, Perast je bio grad, više nije. Ja? Uh-huh. Ma gde nije, molim te, gde nije? Pa ja se sećam, meni je kapetan Rale pričao. Sećaš se kapetana Raleta onog leta? Jo, Bože, šta li je s njim sad? Sećam se, nego ne znam, jel mi ovde pričamo o mojim emotivnim problemima ili o tvojim? Šta lupaš, bre, gluposti tu? Nego, molim te, znači... Pomenula si problem, znači bilo je nekakvih problema, ajde, ajde. Ja, mama, taj grad... Pa, to su takve ljubavne priče, more. Grad, grad. Rekla si grad, znači ipak je Perast grad. Ne, sad se stvarno neozbiljno. Izvini, Maco. I znaš što sam shvatila? Shvatila sam da u stvari nema srećnih ljubavi. Pravo si. Isto mi je to pričao kapetan Rale onog leta. Bože, te njihove legende, ali to su nekako više bajke, znaš. U stvari, ima srećnih ljubavi, ali to onda nikad nisu velike ljubavi. I onda su dosadne. Čekaj. Ti u stvari hoćeš da kažeš da moja Vojinova ljubav nije velika srećna ljubav, ja? Ajde, molim te, ja to nisam rekla. Mislim, dosada dolazi, to je činjenica, ali kasnije, evo. Nama nije dosadno, nama nikad nije dosadno. Da, vi, na primjer, igrate loto, pa... Dobro, šta je bilo sa Dejanom? Pusti ti nas dvoje. Dejan. To je 1000 puta ispričana priča, to je dosadno. Kako, Mac? Pa lep, pa zgodan, pa uspešan, pa pametan. I oženj. Molim? Tip ima ženu, mama. Sad ću ja sa njim da razgovaram, pa ne može on tako sa mojom ženom. Stani, gde ćeš? S kim da razgovaraš? Sa njim? Šta da razgovaraš? Ne pada mi na pamet. Ja sam rešila, ako već ne mogu da imam veliku ljubav, pa makar to bila i nesrećna, neću ni da imam, bit ću sama. Vidi ti njega, on meni cveće, pa gospođo ovo, pa gospođo ono, pa ja volim vašu ćerku. Još u oči me je gledao kad mi je to govorio. Jo, mama, ja se divno osjećam što sam sama. Jeli, a gde mu je ta žena? Ja vratila se iz Brisela, ono, kad smo izašli. Pa ja ću nju da zovem, da joj kažem kakav je mužić. Ma si ti normalna, koga da zoveš? Shvati, Dejan i ja nikada ništa u životu nismo imali, niti ćemo, kraj. Kraj? Pa gde kraj? Kako kraj? Pa ne može to tako u ovoj porodici, znaš? Molim te, Vojin o ovome ne sme ništa da sazna, on bi svašta napravio. Ovo ću ja da završim. Vi nećeš ti ništa da završiš. Kad kažem da je kraj, onda je kraj. Ti ćeš mi reći.
Čekaj, maco, maco. Kako te je lijepo vidjeti, Daco, kad tako radiš. Pa sve ide, sve blista, sve melje. I tebe lepo vidjeti. Znam. Znaš kako je meni lijepo kad se vidim ujutro u ogledalo. Mogu misliti kako je tek tebi kad mene vidiš. I za sve ovo vrijeme posjetio si me samo dva puta. Ma ništa. I drugi put. Ti znaš da sam ja brinuo za tebe. Da, donosi mi limunove. Ne prska, ne dat. I cvijeće. Cvijeće, cvijeću. I čujem da si pričao okolo da ćeš da postaneš tata. No dobro, pusti, normalno. Nema šanse, nego se ja to čisto. Ako se dese neke nepredviđene stvari, čovjek mora da bude spreman na sve. Ako se desi ovo, da budeš spreman na ono. Ako se desi ono, da budeš spreman na ovo, i tako dalje. I nikako da čujem kakav je tvoj stav prema našoj trudnoći. Kako to misliš našoj trudnoći? Kod mene je stanje redovno, nema nikakvih indikacija da će se... Pa valjda je zajednička, ja sam tvoja devojka. Pa jesi, ali mi to nemamo crno na bijelo, Dacu. Nije to, to nije činjenično stanje. Šta je činjenično stanje? Beba, beba, beba. Pazili smo, Dacu. Pazili smo, mislim, može uvijek da se desi, ali znam da smo pazili. A zašto si onda išao okolo i trubio o tome, valjda je to naša intimna stvar? Ja nisam, ja sam došao ovdje u butik i rekao da ljudskaš i da te malo boli glava, on je odmah... Jelena, jel? Ona je pričala. Ne. Moraš da shvatiš da to nije Jelena uradila. Ja s Jelenom nisam često ne vidio. Ona je otišla među na neki put. Baš brinem za nju, gdje? Brineš za nju, a ne brineš za mene. A brinem ja za obje, srce moje. Doduše na različite, potpuno dva različita moća. Jo, lepo, kako ti imaš veliko srce. Nema, ja mislim već je na teritoriji jugoistočnog Balkana. I u njemu ima mjesta za dve žene. Za dvije? No ima... E pa to ne može. Može da ima mjesta samo za jednu, kao kod svih normalnih ljudi. Šta ću ja sad, idem na operaciju dati? Ne, nego ćeš morati da se odlučiš sad. Vidiš dok sam ležala i dok sam čekala da taj virus prođe. Virus? Čekaj, rekla si virus? Znači nema bebe. Znači nema bebe, srce moje, lijepo moje, dušo moje, znači nema bebe, čisti smo, nema bebe, nema, znači nema bebe, nema, baš nema bebe, jes, nema bebe, majmo. Kažem, dok sam čekala da to prođe, dok sam iščekivala šta će da bude, ja sam Banju shvatila da ti nisi dovoljno moj i da bi ta beba bila način da to budeš. Čekaj malo. Je li ima bebe ili nema bebe? Ali da li bi to bilo pošteno? Da li bi bilo surovo i prema meni i prema tebi da ja tebe ucenjujem nekom bebom? Čekaj, Daco, otkud sad ta beba? I onda dođemo ovdje, a ti mi kažeš da si brinuo za mene i za Jelenu podjednako. Što na tvom jeziku znači da si više brinuo za Jelenu koja je bila na nekom putu nego za mene? Pod broj jedan, to nije istina. Ja se Jelenu brinem vrlo kolegijalno. A nema šta to više da se priča. Sve je tu jasno, ja moram da pričam s njom. Ma ne možeš ti šta s njom da pričaš, nema ništa s njom da pričaš, to između nas je gotovo, da se ne pokreći tu temu. Nije. Danas ću da pričam s njom. Vidi, samo me zanima, sad ću ta, ima li Daco bebe ili nema bebe? Čoveč, hoćeš još jednu? Ma nema veze, sad sam naučio, naučio sam. I, šta će ja bude? Uf, ustavno pravo, nemam pojma šta ti kažem, malo mi je haos u glavi, a valjda će sve da bude okej. Okay. A vidi, matorcima nisi rekao, mama mirna, igra loto. Na šta ima da im pričam, Vojin čim sazna, on odmah počne me postavlja na mesto direktora ili predsjednika vlade, počne drži govore, pravi večere, keva, javno počne se tresem, mnogo mi je ovako i lakše i bolje, stvarno. A reci mi, a Olja? Mislim da je to gotovo. Aleksandre, nije ona tipovala, nema šanse, pa ne bi ona to... Ne mogu da razmišljam o tome, mislim, potpuno je nebitno. Čim ja imam crvo u glavi da možda jeste ili možda nije, znači da nešto nije u redu. A i onaj čančar, pa to stvarno ne mogu da razumim. Izvini, molim te, odakle ti sad to? Odakle? Zato što osjećam te stvari. Osjećaš? Pa kako ćeš da daš ispit bez njene pomoći? Pa sad sam ja budala, mislim, šta, ne mogu da dam jedan ispit bez njene pomoći. Pa dobro, mislim... E, onda joj to reci. Reci, nemoj da je gnjaviš i da je daviš. I svaki tvoj raskid, odmah neka frka u kući. Uf, pazi, molim te, ko mi kaže. Izvini, ja, to je elegantno. Da, elegantno si se otisnula sa krova, kao Batman, samo si odlepršala na more. Nisam se otisnula, ali malo lekovitog mora uvek prijemno. Ovaj, pazi, samo ti kažem, sljedeći put, nemoj da ti padne na pamet da meni uvaljuješ da ja matorcima prenosim tvoje poruke. Pa kome ću ako neću tebi, pa ti si moj jedini najbolji braca. Jel, stvarno, a šta je bilo to sve? Aj uči, Aleksandre, aj uči. Pa Jelena, meni možeš da kažeš? Ništa, pogrešno tipovanje, ko keva na loto. Šta mu fali? Ništa mu ne fali, Aleksandre, naprotiv, ima viška. Šta? Žena. Alo. Ali okej. Pa kako može da bude okej, čovječe, pa
Ne može on tako s mojim sestrom. Evo, ja ću da pričam s njim i onda ćemo, vidjet ćemo. Nećeš ti da pričaš kad ti kažem da je okej, onda je okej. Nego, idem ja da vidim koliko sam nedostajala Beogradu, a ti razbij taj ispit. Ćao. Ćao. Ja ne odem na utakmicu od koje nam život zavisi, a ona mi ne sačeka. Pa dobro, ni ja nisam otišao na posao zbog nje, pa šta? Posao, tvoj posao, ti ideš na posao svaki dan. A Čančar igra danas, pa... A, jeli, jesi uplatio? Snežana, nemoj da ja zabranim igranje loto u ovoj kući. Šta da zabraniš? Kako ti to zamišljaš da nešto zabraniš? Zamišljam tako što ima prečih stvari u kući od toga. Pa ima. Ti meni nešto da zabranjuješ. Mislim, to neće moći, znaš. Meni ni moj Mika nikad ništa nije zabranjivo. Pa, Boga mi, bolje da jes ponašta. Pa, možda i bolje. Onda ne bi bila u braku sa čovekom koji ima namjeru nešto da mi zabranjuje. Ajde, šta prije, mene je Mika baš i volio i poštovao. Pa sad... Šta ti sad to znači? Dobro, nećemo sad o tome. Hoćemo baš o tome, ajde, baš ćemo o tome, ajde. Pa ti ne pitaš kako tvoja princeza, gde je bila, šta je radila, nego me ovde isleđuješ i zabranjuješ. Evropski nema šta. Nemoj da mi držiš pridike, da mi reci gde je bila. Zamisli, u Perastu. Ja otišla onako malo da se odmori, da se presabere i da, znaš, osvežila se lepo izgleda. Ja, pa što uteče onako naprasno, ko da neko goni, ili goni neko? Ne, niko je nije gonio. Hajde ne laži, reci mi. A ne lažem, niko je nije gonio, ostalo me li tebe neko gonio kad si nestao na par dana? Pusti to je drugo i nije riječ ođe o meni. O tome je reč. Ništa, ne brini, živa, zdrava, vesela, čak i malo i pocrnela. Ja? A ovaj, Japi? Koji Japi? E, ne moju praviti ludim u mojoj kući. A nije Japi bio na moru, nije. Dobro je. Zamisli još i da je on bio. Samo nam i to fali. I šta je bilo? Ništa. Ne laži me. Ne lažem te, zašto bih? Čekaj. Alo, Bobane, gdje si junače? Šta ima, a? Ko ti je rekao? Šta ti je rekao? Ti da se ispišeš, pa ti si najbolji centar for u zemljištima, ti da se ispišeš. Slušaj, nemoj ni s kim da pričaš, ni s kim ne kontaktiraj. Slušaj me, ni s kim ne kontaktiraj, sjedi u taksi i dođi ovamo. Ja ću da platim taksi, ajde dođi, s mjesta dolazi. Šta je sad to bilo? Ja tebe pitam šta se dešava u Moneymaker Group. Pa ne, ali vidim da je nešto... Ma nije ništa, to je moj posao i da znam neću da ti kažem. Eto, to je bilo. I, igra si od prvog minuta, jel? Ma da, istočno 4 kontre nisam osetio. Ma bravo. Pa nije bravo kad nisu akcije išle preko mene. Pa šta si onda trčao ko muva bez glave, jel? Pa muva bez glave valjda leti, ne trči. E, pušti mi to sad, pušti. Ođe imamo ozbiljan problem, ti mi se tu sprdaš. Ma nije, ne sprdam se, nego išle lopte preko krila, a krila ponovo vraćala u sredinu. Pa gdje si ti bio u toj sredini? Pa ja u špicu bio. I pozove me trener, kaže, prati igru majmune. Što baš ti rekao majmune? Baš majmune. Pa zna li on koliko si ti osjetljiv? Pa rekao sam mu ja. I šta on kaže? Pa ništa, kaže, si ti igrač i centarfor ili ljubičica? A što ljubičica? Pa valjda ljubičica osjetljiva, ne znam. A ja, jesno, što jesi, jesno. I šta je bilo dalje? Što, s ovim penalom? Jes, penalom sam, pazi kako se mi kažeš, nemoj da me srce okine, ajde. A, dobro, dešava se. Što se dešava? Pa da se promaši, pa evo i Mijatović i Beka. Pusti mi ti, Mijatović i Beka, ba ti kad budeš ko oni, onda mi to pričaj. Šta je bilo, neko ti je smetao, šetao, golman po gol liniji, jel? 0-0, bilo i 89. minut, faul na davno. Pa dobro, nikad ne puca penal, onaj nad kim je napravljen, faul. Ali ja sam tražio da šutim. Junačko srce, nema što, i? I postavim loptu na tačku i vidim je gore u gornjem levom. Ti je vidiš, i očigledno niko drugi, samo ti, jel? Pozove me, zaustavi me golman, Bimbašić. Došao iz Leotara, Šta mi briga, odakle je došao, šta? Zaustavi me. Kaže, da sačekam kao nije spreman. I priđe mi i kaže, pozdravio te Bašić. Jel? Pitam, što? Če se priča s golmanom? Če se ulazi u dijalog u odsudnom trenutku? Nije tu završio. Kaže, Nadica te pozdravio. Kaže, sinoć su zajedno bili, pa su te oboje pozdravili. Priđe te, Nadica. Ja poludim, krv mi krene na oči. Pa ovo nijesi bi, kukoridi, nosi centar. I onako besan se zatrčim i podkopam busen trave ispod lopte. I ko Bekan?
I sva snaga od šuta mi ode u rupu, a loptu jedva do gola dotera. Ja bi te... Na, to su oni isto mislili. Ovi igrači poleta skaču oko mene, ljube me, grle, a moji me udaraju kao da sam vreća. A trener? Pa šta trener, rekao mi da uzmem ispisnicu. O, pa nije te on upisao, pa te neće on ispisivat. Mada si ga zakomplikovao, zamiljao si ga, slušaj. Pa dobro, šta biste vi rekli da znate da je Nadica Zbašića? Šta mene brigaš za Nadicu? Šta je meni Nadica? Pa niste vi ja. Pa zato me i ne pitaš. Šta me pitaš onda? Ajde lijepo, idi u hotel i odmori se sad, ajde. Ali rekao mi čovjek da uzmem ispisnicu. Ma nijesi ti njegov, nosi moj i Backovi. Idi u hotel i odmaraj se. Čuješ što ti kažem? Znam, ali... Slušaj ja to... nešto ti govorim. Nadice, Vojin Čađinović, slušaj, molim te, treba se nađemo da porazgovaramo na samo. Ne, kao prošli put, neće biti Boban. Evo, da ti kažem, loše mu je. Baš mu je loše. A ovo nije sad toliko strašno, mislim, nije za plakanje, nego, kažem, loše mu je. Da se nađemo ti i ja malo da porazgovaramo. Ja se jesam malo nadurila, to je stvarno istina, ali Boban je ispao papak i som i zavrnuo me. Ali, dobro. Ali, ja stvarno nisam htjela da mu bude loše, majke mi. U redu, sve to još može da izađe na dobro, evo. A šta mu je, mislim, kako mu je loše, jel se napio? Nije. Potukao se. Jo, ja ne znam odakle to njemu. Ovako je ko beba, sve da ga ljuljuškaš. Dobro, nije baš ko beba, mislim, malo je potežak i malo krakan za bebu. Ali voli da se potuče, i sami znate. Sjećate se ono na Zlatiboru s Bašićem kad se potukao, pa se sve udara glavom, ku loptu. Kad pomenu tog Bašića, šta nam je on? Ne znam ja što je on vama. Ne, mislim u kojim smo relacijama. Vi mene pitate u kakvim ste relacijama vi i Bašić. E, mala, ne pravi se gluplja nego što jesi. E, ovo sad stvarno nije u redu, vi mene vređate ovde. Ja sam došla da vidim šta je s Bobanom, mislim... E, pa tako, to, tako te volim. Ma šta vi mene volite? Ti možda pedofil? Čekaj, stani, đavole, stani, šta zapela? Volim te zato što ti voliš Bobana. E, to već nisam rekla. Boban je mene prevario. I pre toga nigde me nije vodio. Ni u jednim novinama nas dvoje nismo izašli. Ma dobro, ima tu njegove krivice, ali niti odmah skoči na Bašića komuna. E, vi ste sad stvarno bezobrazni. Ja muva, Bašić... Ne, pa to se tako kaže. Mislim, u narodu. Ja volim da koristim te narodne umotvorine izreke. Mislim, Bašić je dobar momak, nego nije za tebe. A šta vi znate ko je za mene? To ja najbolje znam sam. Pa dobro, ti... Gdje ti bi pamet da pozdravljaš Bobana kad si bila sa Bašićem? Mislim, bila sa Bašićem pa bila, šta ćemo sad? Ne bi se znao zaboraviti, mislim. Kao što će se zaboraviti i ovo sa ono što je desom. Pa kad bi ljudi pamtili sva zla, pa to bi bile kao pijavice koje ono, sišu u krvi jedne drugima. Ma čekajte malo, ko je pozdravio Bobana? Pa ti i Bašić. Pa ja nisam pozdravila Bobana. Ali si bila sa Bašićem, on ga je pozdravio. Ma nisam. To sam ja samo rekla da bi Bobana nervirala. To je sve zbog one Sonje stjordese, da vidi, onda ne može tek tako sa mnom. Čekaj, otkud to onda ono je golmanu poleta? Pa svi znaju kakav je Boban, znaju kako je ljubomoran. Mislim, među futbolerima se zna ko je kakav, ko je skin, ko je ga prevario i sve to. Provokacija, stari što si. I meni još uvijek niste rekli šta je s Bobanom. Brineš? Pa naravno da se brinem. Mislim, ako je nešto zbog mene... Slušaj. Na sljedeći utakmici ti ćeš da budeš uz Bobana. On će svima da pokaže koliko te voli i sve će da se zaboravi, a? Hoće to da bude u novinama? U svim. Gde si ti, sunce, majke? Gde si? A, sunce. Sunce, kjevo, zašto pre par sati? Ček. Duni. Ma daj, ne. Duni kad ti kažem. Daj, kevo, pa nemoj, pa nikad mi nisi provjeravala. Aleksandre, ti si pio. A dobro, mislim, možda samo jednu. Šta jednu? Jednu litru? Ajde, kaži mami, šta se desi? Ja ništa, bio sam na ispitu. Pa što se ne hvališ? Pa znam ja, kao prošli put, a kao namračiš se, kiksno, a u stvari položio. Pao sam. Kako sad to pao? A lepo, ništa nisam znao, ništa, jednu reč nisam rekao. Ti ništa nisi znao, pa to je nemoguće. Hođeš, kože, to je nemoguće. Pa nisam ja mašina, kevo, za davanje ispita. Ja sam živ čovjek.
To je sve zbog Olje. Nije, mislim, nije zbog Olje. Ja sam kriva, za ja sam. Kevo, ja niko kriv. Nije kriv. Sve sam čuo, ajde, šta je bilo? Ko je kriv? Da skratimo priču, pao sam ispit. Kako ja nisam znao da ti imaš ispit? Nisi znao, nisi. Samo vodiš računa onom fudbaleru i brineš o njegovim emotivnim problemima, a ne znaš šta ti se dešava s detetom. Nisi, Kevo, ni ti znao. Pa nisam. Ma, dobro, pušti je. Ona je navikla sad da opanjkava druge. Jeri, kako si pao? Lepo. A iz čega? Iz ustavnog prava. Opa, dobro je. Kako dobro je? Pa dobro, ja sam mislio da je neki ozbiljan ispit. Pa zar to nije ozbiljan ispit? Pa nije, Snježana, ja koliko znam, mi čekamo novi ustav. On je polagao po ovom zastarelom, viš, samo muče djecu. Ma nije, Vojn, nema to veze jedno s drugim. Ajde, ajde, pušti ti to. Ko nije pao, nije ni studirao. Položit ćeš, ima vremena, ajde ti. Ma da. Ajde, laku noć. Ajde, laku noć. Ne srči.